Pa jasno je da je sastanak u Skoplju bio više od sastanka posvećenog samo planu Evropske unije za rast. Dakle, radilo se o još jednom sastanku na kojem rekao da je fokus, indirektni fokus bio na proces dijaloga Beograd-Priština, jer samo korišćenje sredstava iz ovog plana će u slučaju Beograda i Prištine, a naročito u slučaju Beograda, zavisiti od primene praktično Ohridskog dogovora. Dakle, ovo je još jedan instrument pritiska na Beograd i zbog toga je potencijalno opasan. Ovde se radi o jednom financijskom štapu, šargarepi, ali potencijalno i štapu. Jer baš upravo zbog ovog uslovljavanja i zbog činjenice da ukoliko Beograd, recimo, ne crpi ta sredstva, to će činiti neke druge zemlje, pošto je plan, je li tako, odnosno sredstva su predviđena za sve države u regionu, pa i za Prištinu, iako ona naravno nije država. Jasno je da se ovde radi o jednom, dakle, da ponovim, novom načinu pritiska na Beograd da prihvati, da implementira elemente francusko-nemačkog plana o odricanju od Kosova, što je, rekao bih, prilično neprihvatljivo. I bojim se da ne smemo da upadnemo u zamku da posmatramo ceo ovaj proces, dakle proces vezan za plan rasta Evropske unije kao odvojen od pritisaka na Beograd po pitanju Kosova i Metohije.